Čuvajmo se zluradosti. Upitajmo se, zašto smo toliko zluradi? Zašto jedva čekamo da komentarišemo neku nesreću, neki neuspeh? Pa još i Boga mešamo u to. Proglašavamo ga osvetnikom koji presreće. Projektujući u stvari svoju želju da nekome nešto zlo učinimo, pa se onda skrivamo iza tog moćnijeg, zaboravljajući da je Božije svemogućstvo nenasilna ljubav. Ali mi negde projektujemo sebe u Boga. I mi sad želimo da te svoje projekcije nametnemo i Bogu i drugim ljudima. Zato svako ko je pobožan mora prevazilaziti zluradost. Ne smemo očekivati i priželjkivati bilo kome nesreću. Nadam se da više niko iskreno pobožan ne pali sveće za zlo, namenjujući i želeći zlo drugim ljudima. Ja se nadam da je tako. A ako nije, molim da ko to čini prekine. Ovo kao govorim, ne sa pretnjom i očekivanje da će Bog bilo koga nečim uskratiti ili kazniti, ne daj Bože. Već sa željom da pobedimo tu opaku zluradost u sebi. Jer svugde oko nas čujemo te zlurade komentare. A i mi ih izgovaramo, nažalost, nekontrolisano, neoprezno. Ali ih izgovaramo. Čuvajmo se zluradosti. Kada je čovjek u nevolji, priđimo i ponudimo pomoć, a nemojmo svojim komentarima da ga još više tovarimo. Govoreći, eto, on nije nešto uradio, a ja jesam. Pa eto, ima Boga i dogodilo mu se to. Zar samo zato postoji Bog? Kakva je to projekcija vere? Kakav je to doživljaj vere? Kakva je to besmislica? Kakva je to igra koju igramo sami sa sobom i sa Bogom? Moramo prevazilaziti zluradost. Mnogo je životnih situacija u kojima se ne slažemo, prepiremo, prigovaramo jedni drugima, sporimo se. I sve je to život. Sve je to život koji treba živeti. Ali nikada i nipošto ne smemo dozvoliti da nas teskoba obuzme, da nam bilo ko bude suvišan, da bilo kome želimo zlo, da se radujemo bilo čijoj nesreći, da se prebrojavamo, ne daj Bože ili ne znam šta već, čovjeku može pasti na pamet. A je to najopasnije kada se zaodeva plaštom vere i kada se Bog zloupotrebljava. A zluradost je najbesmislenija kada pokušavamo da je stavimo u kontekst ljubavi Božije, što je nezamislivo. Bog nije osvetoljubiv. Bog i kazna ne idu zajedno. To nam svedoči Hristos sa krsta na Veliki petak. Kad mu se rugaju, ne kaže kazni ih oče, već oprosti im oče, ne znaju šta čine. Mi smo hrišćani. Otkud onda u nama taj nagon da budemo zluradi? Otkud? Pa po slabosti našoj. Ali prepoznajmo i otklonimo tu slabost iz sebe. I nemojte da mislite, kako neki govore, pa ne možemo opstati ako se ne usprotivimo. Zluradost će nas pojesti. Odvešće nas od Hrista. Obeshrabrit će nas, postaćemo nasilni. Postaćemo lažno hrabri. A radost života nas ohrabruje da praštamo, da volimo. Nikada čovjeku nije bilo lako na zemlji da živi. Nemojte ovo naše vrijeme proglašavati težim od drugih da bi sebe predstavljali kao heroje.
nego se hrabro suočimo sa svim životnim situacijama i shvatimo da zluradost nikuda ne vodi. Odvaja nas i od Boga i od drugih ljudi. Zlurad čovek nema ni iskrenu molitvu, ni ispravnu veru. Kod njega je sve formalizovano. Sve je svedeno na prazne mere. A naša vera zasniva se na bezmeri ljubavi Božije. Zato nemojmo se plašiti da prestanemo da budemo zlurati. Neće nas istrošiti dobrota. Dobrota će nas još više učiniti boljim. A zluradost odvešće nas na bespuća, u bezdan, u pesimizam i nihilizam. Razmislimo dobro. Prepoznajmo sve svoje zluradosti. Ne pretimo jedni drugima, jer prava vera zasniva se na pozivu evanđelskom. Dođi i vidi, a ne čuti, slušaj, moraš. Dođi i vidi. Ko može ovo da nosi, neka nosi. Ko može da čuje, neka čuje, kaže evanđelski tekst. Nema čovjeka koji to ne može ako hoće. Mi moramo da ohrabrujemo jedni druge. Da ohrabrujemo na lepotu postojanja. Ali kako da ja ohrabrujem bilo koga ako sam opterećen zluradošću? Nikako. Zato prevaziđimo u sebi sve nedostatke. Onda ćemo bolje videti i sami sebe i jedni druge. I onda ćemo zaista biti stvarni bogotražitelji i iskreni čovjekoljupci.